Vuče, dobrodošao. Dobar dan. Dobar dan. Želim da se zahvalim što ste me pozvali u vašu redakciju i pratim vas već duže vreme i vidim da se vas, da ste odlučni i borite se za pravdu i istinu za građane Pirota. Da, to ne bih da tebe kao dečka opterećuje. Još je rano da se boriš za pravdu i istinu, ti se boriš za mnogo toga što je takođe jako bitno. Boriš se da pobeđuješ, a u životu su pobede najvažnije. Da, tako je. Borio sam se na takmičenju pre 25. decembra, sada pre 4 dana. Osvojio sam zlatnu medalju, imao sam 3 borbe. Pobedio sam 3 protivnika, iz kojih su 2 bila iz Zopanca, a jedan je u finalu sam se borio sa jednim iz Beograda. Prvi protivnik nije bio toliko težak, po meni najteži je bio drugi. Na takmičenju je bilo 113 takmičara. Nas iz Pirota su bili 5 takmičara, od kojih su bili jedno zlato, što sam ja osvojio, jedno srebro i 2 bronze. Da vidim zlato. Pokaži samo. Bravo. Hvala. Da. To je tvoje poslednje takmičenje. Da, tako je. Malo pre, kad si tu seo, pitao sam te kad smo se poslednji put videli, vreme brzo prolazi. Jeste, tako je. Zadnji put smo se videli 2017. Sećam se tada kad sam bio na evroazijskom takmičenju u karateu, gde sam postao vice šampion Evrope. Da. To je to. Sa tobom je bio, čini mi se, i neki trener, neko je još bio. Jeste, sa mnom je bio trener Goran Manić. I sada sam sa njim bio na takmičenju u Beogradu i sa mnom je bio prvi trener u taekwondo-u, taekwondo klub Naisus, Nebojša. Ja mislim da je on bio sa nama. Ja sam tada bio i prvak države u taekwondo-u. Tad si bio mali. Tako je, da. Da, dobro. Kaži mi, ajde da krenemo od nečega što je u osnovi tvoje. Ti si đak. Dakle, ja sam odličan đak. Koja je škola? Sveti Sava. Sveti Sava. Da. Kroz školovanje si uvek bio odličan. Jeste, tako. Šta ti ide od predmeta, šta voliš? Pa najviše od predmeta volim fiziku, matematiku, hemiju. Sve petice imaš. Tako je. U dnevniku je dosadno. 5, 5, 5, 5, 5, 5. Sad si 8. razred. Ajde i to da te pitam. Šta planiraš dalje? Ne u sportu, ovako u životu. Pa u životu bih volao da se bavim najverovatnije kompjuterima, tačnije grafičkim dizajnom. Aha. Koju ćeš školu upisati ovde u Pirotu ili? Ne, upisat ću u Beogradu gimnaziju sportsku. Sportsku gimnaziju na Dorčulu, da. Kasnije na DIF-u ću da budem u Beogradu. Dakle, ti fiziku, matematiku, kompjutere, koliko te sad razumem, stavljaš u drugi plan. A sport u prvi plan. Tako je, da. Da. Ja sam stavio veoma hrabar naslov poslednji put, u šta sam siguran. Upamtim ovo, danas je 29. jel tako, januar 2021. godina. Vuče, ti ćeš biti svetski šampion. Najverovatnije da hoću. Je li to tvoj cilj? Jeste, to je moj cilj. Mislim, cilj je i da budem i olimpijski šampion, ali naravno i svetski. E sad, tvoj tata mi je slao informacije. Ja sam vidio mnogo toga u tvojim klipovima. Sa tobom rade i neki drugi iz drugih zemalja, tamo sa istok Azije. Da, tako je. Trenirao sam bio sa trener Gajetom sa Tajlanda i uglavnom imam trenere iz Bugarske, iz Beograda, Niša. A jel dolaze neki Japanci, Kinezi, neko radio s tobom, ovi, jesi imao takve trenere? Ne, jedino što treniram u Ečiriju vištinu u karateu, tu su dolazili Japanci, ove Japanci. Znam da sam video nekoga kosookog, da tako kažem. E sad, tamo piše karate,
Ja čak ne umem da nabrojim. Kojim sportom ti se baviš? Univerzalno svim borilačkim veštinama. Tako, ja se bavim karateom, tekvandoom, boksom, kickboksom, a u karateu se treniram tačnije Uechi-ryu, Kyokushin i Yoshihara karate. Dobro, to je, ne znam koliko, sad, ako je pravio neku rang, neku listu i odlučio, rekao sebi, Vuče, tvoj sport pod jedan bit će to i to. Jesu svi ovi sportovi se prožimaju? Jeste da svuda treba glava, treba razmišljanje, treba procena, potrebne su ruke, potreban je brzi rad nogu, potrebno je sve, ali po tvojoj nekoj, koje su tvoje najveće ljubavi osim porodice? Ne znam za devojčicu. Jedino što... Ako bi ti neko rekao sad, Vuče, spremaj se, ideš na svetsko prvenstvo, tvoja disciplina biće... Tekvondo. Tekvondo. Tako je. Ili boks. Ili boks? Da. I boks sam krenuo od... već bavim, već imam 5 borba u boksu i već sam ga zavoleo baš puno, tako da bi volio boksu da... Za boks kažu da je plemenita veština. Jeste, da. Jer to osjećaš da je tako? Naravno da osjećam. Da. Dobro, tekvondo, mi imamo tu izuzetno uspešne takmičare. Ove dame, kaži mi, jesi ti sretao sa njima, jesi ih viđao, sa kim si gore razgovarao o tome? Jesam, gledao sam seminar Milice Mandić. Da. I Tijane Bogdanović sam, poznao sam se sa njima, tako i u Beogradu. Dobro, nastavljaš dalje da treniraš. Nastavljam da treniram. Sad ovo, mojmo da spustimo... Na Pirot, ti si tu ideš u školu, kakav ti je jedan radni dan, kako to sve uklapaš? Radni dan, evo, na primjer, danas ujutru u školi, posle nekad odem u Nišu na trening svaki drugi dan, pa popodne učim, predveče učim ili u putu za Niš učim, pa se pripremam ponovo za školu i treniram u Nišu, naravno. A uvečer imaš, gde treniraš tu? U Pirotu. U Pirotu treniram kući. Kući? Tako je, da. Pa čekaj, vi imate klub, Ašikara klub Tigrovi. Tako, treniram i tamo, da. Tamo isto. Ko je trener tamo, Zoran Manić? Goran Manić, da. Da, Goran, Zoran? Goran. Goran Manić. Pa dobro, jeste pitali da negde trenirate? Pa da, treniram u sportskoj hali sportova. E, tako, dobro. Znaš... Halki. Da, znaš neki od ovih naših. Jesi se viđao sa Sašom Nikolićem? Jesam, da. On je sada, da, jesu. Ja smatram da se ti i Saša, dobro, Uroš Mijalković je već ušao u svetske vode, svetske vrednosti, ja procenjujem da možete i ti i Saša daleko. Pa naravno, ako treniramo jako i budemo spremni za svako takmičenje, naravno da ćemo to lepo dogurati. Jesi upoznao Uroša Mijalkovića? Naravno da jesu, jesu. Si išao na njihove treninge kod Neše ili ne? Jeste zvali? Na početku kada sam krenuo, kad sam trenirao atletiku, mi smo gledali stalno karate u gimnaziji od Neše treninge, pa sam onda, moj tata je upoznao, tačnije znao je tog trenera Gorana Manića iz karatea i onda sam krenuo trenirati to. I da bi poboljšao nožnu tehniku, krenuo sam trenirati tekvondo. Ja sam vidio neke klipove, boga mi, nogom udaraš ovako, dotle visoko. Da. Koji ti je rast po nogu? Jesi to merio nekako? Ne, nisam merio, ali mogu baš visoko. Dobro, tekvondo. Tu ima različitih udaraca, tehnika. Šta tebi najviše odgovara? Pa najviše... Gde si najjače? U tekvondo najviše volim da radim zadnje udarce iz okreta u telo ili u glavu. Taj udarac se zove dvi čagi ili zadnji kružnji i te udarce najviše volim da radim na takvom. Od svih ovih sportova, gde si osvajao titule? Ajmo redno. U 21. godini ili... Ne, ne, uopšte. Pa u karateu sam bio drugi u svetu Kyokushinu, drugi vicešampion Evrope u Ošihari.
Pet puta sam bio prvak, ovaj pa peti put da sam prvak države u Ošihari bez jedne izgubljene borbe. Samo na svjetskom prvenstvu, samo na evropskom prvenstvu sam izgubio u finalu. U taekwondou najveći uspjeh mi je bio treće mjesto na evropskom prvenstvu. A gdje je bilo? Više puta sam prvo države. Bilo je u Bugarskoj. Koje si gradove sve svjetske obišao na ovim takmičenjima? Pa obišao sam Berlin, obišao sam Prag, Mađarsku, Budimpeštu. Jesi išao van Evrope negdje? Pa išao sam u Švajcarsku. Van Evrope? A ne. Nisi. Dobro. Ovako sad me interesuje, ti si mlad čovjek. Ja sam odlučio da novogodišnji intervju, zvanično novogodišnji intervju, s obzirom da neke čike nisu prihvatile da to da uradimo, ja sam odlučio da ti kao uspešan mlad čovjek budeš taj koji će u novogodišnjem tom intervju da osim ovoga što govori o tvom onom sportskom delu i đačkom, da mi nešto kažeš o sebi. Šta voliš, koji su ti još hobi, kako živiš, šta ti se sviđa, šta ti se ne sviđa? Pa od mojih hobija volim također i da pecam. O, bravo. Da, na Zavojskom jezeru. Kojeg nema trenutno. Kojeg nema, da. Pecao sam i na Tisi, da, taj grafički dizajn također volim, bavljanje kompjuterom, to je to, uglavnom da. Navike su mi samo sport i to je to. Muziku jer voliš? Pa volim i muziku, da. Da, šta slušaš? Narodne muzike. Voliš narodne muzike? Tako je, da. Filmove gledaš, televiziju gledaš? Da. Jer nekad kad gledaš televiziju pa vidiš nešto što ti se ne sviđa, jer nekad kažeš, gledaj ove čike šta rade? Pa ne, ne kažem, ali totalno mi se sviđa ovo, oni što to rade, ne znam. Da. Dobro, Pirot, šta se sviđa u Pirotu? Pa u Pirotu... Jer Pirot doživljavaš svojim gradom s obzirom da putuje svuda? Ti se ovdje rodi, ovdje živiš, ovdje ti je detinjstvo. Rodio sam se u Beogradu. U Beogradu se? Da. Rodio sam se u Beogradu, samo da živim ovdje. Volim da gledam vašu emisiju. Jel tako? Ideš gradom, voliš da igraš fudbal nekad, da ideš na neke utakmice, da ideš na neke koncerte. Imaš i slobodnog vremena da sa društvom iz odeljenja, devojčice, pa, neke žurke i tako dalje. Teško da imamo treninga vremena i od učenja da izađem, ali uglavnom izađem sa 2-3 drugara, bliskih baš. Aha. Izađem nekad na koncert neki možda. I kako se zovu drugari, da ih pozdravimo? Petar i Pavle. Petar i Pavle. Da. Vuk, Petar i Pavle, trojka. Dobro. Šta još da te pitam što može bude interesantno? Ti moraš da voliš računa i o ishrani i o svemu tome, je li tako? Tako je, naravno. Najviše pazim da ne jedem slatko, čokolade naravno, gazirane sokove. Ostalo mogu da jedem, samo testeninu uglavnom ne smijem toliko da jedem zbog kilaža. Te tata vodi, ideš na zdravstvene preglede, imaš li neke svoje lekare koji te... Naravno, da, svake godine idemo u Profeks akademiju u Beogradu na proveru zdravstvenog stanja i... Osjećaš se dobro? Naravno, da. Ne umoraš, imaš kondiciju? Recimo onako jedan naporan trening, koliko ti traje, koliko izdržavaš? Jedan naporan trening može da traje od sat i po vremena do 2 sata. Uglavnom radim fizičku snagu, snagu radim, kondicijsku pripremu i tako. To je jako bitan, ajde ja sad ovako malo kao neko ko gleda. Da. To je jako bitna brzina, rad nogu, razmišljanje u datom trenutku, procene, šta ti to izdvajaš? Šta je po tebi jako bitno da u jednom meču pokažeš da bi mogao da ga dobiješ? Tu nema da ga lupiš u boksu, da.
moraš da zaustaviš ruku, da vodiš računa, da ne praviš greške. Naravno. U tekvondou uglavnom je najglavnija stvar je brzina. Naprimjer u boksu ili kickboksu je... Šta je najvažnije? Brzina. A, brzina, dobro. Tako je. A u boksu i kickboksu je glavna stvar, ja mislim, po meni snaga. Snaga. Što je snažni udarac, to je bolje. Dobro, u boksu i kretanje. I kretanje, da. Eskivaže, znači razmišljanje, brzi udarci. Da. Dobro, kaži mi, za neki dan će 2022. Da. Ti se seliš za Beograd, je li tako? Od septembra se selim, tako je, da. Da. Dobro, kaži mi, tvoje neke sportske i životne želje. Pa, sportska životna želja je, naravno... Sportske posebno i one životne posebno. Aha. Ili ih ti spajaš? Pa ja ih spajam. Da. Uglavnom, sportska životna želja je, naravno, da uspem na olimpijadi, da osvojim bilo koju medalju, makar da učestvujem i da osvojim svetsko prvenstvo. U 22. godini, što se programa tiče, šta imaš onako značajno? Pa u 22. godini imam državno prvenstvo u tekvondou gde sam najstariji kadet i imam najveće šanse da budem prvi u državi. Dobro, jedna zlatna. Tako je. U Ošihari najverovatnije isto ću da... Ošihari. Tako je, državno prvenstvo. Druga zlatna. 23. nisam spomenuo, sada sam, kad sam pobedio na ovom takmičenju pre 25. decembra, kad sam pobedio, ići ću u Japan. Kad? 23. godine, 2023. A, 2023. A, bravo. Ići ćem u Japan sa reprezentacijom na svetsko prvenstvo. U? U Ošihari. Ošihari. Da. Da? Takođe sledeće godine prvenstvo u boksu, prvenstvo u kickboksu. Jel mogu da brojim tu? Može. Treće i četvrte? Sad ostale takmičenje nisu najavljena zbog epidemije, tako da ne znamo još šta će biti. Osim sportskih pobeda, šta te čini srećnim, čemu se raduješ, u čemu uživaš u životu? Pa, uživam, iskreno da kažem, volim da učim, volim da čitam knjige, da gledam televiziju. Jel ideš nekad da igraš sa decom na male golove? U ulici ili tako negde sa školom? Ne, jedino sa školom, na fizičkom. Na fizičkom? Da. Jel voliš fudbal? Ne. Ne. Ajde sad stereotipno pitanje, za koga navijaš Vuče? Pa, kada bih birao između Zvezde i Partizana, izabrao bih Zvezdu. Zvezdu? Evo ti ruka. Bravo. Dobro, jel gledaš košarku? Zvezda sad igra ovu jaku ligu, Evroligu. Jel gledaš košarku? Uglavnom, te utakmice, košarka, futbal, ja nisam, ne gledam ja baš toliko te utakmice. Ne znam, prosto nisu zanimljive. Uglavnom, volim da gledam samo borbe i to. Da. Kaži mi, šapni mi. Ili imaš neku simpatiju, jer devojčice hoće s tobom da se druže? Ne, nemam simpatiju. Nemam simpatiju. Kako nemaš? U osmom razredu. Za sada ne. Ne žuriš nigde. Dobro. S obzirom da je ovo novogodišnji intervju, jedini na našem portalu, evo prilike da čestitaš novu godinu sportistima, porodici, drugarima, Piroćancima, ali jedno za druge. Mislite da čestitam? Da, novu godinu, da. Pa, želim... I da poželiš. Šta ćeš im poželiti? Pa želim svu sreću u novom svetu, moji porodici, puno zdravlja, puno uspeha mojim drugarima sportistima, naravno. Drugarima u školi, drugaricama. Naravno, da. Ko ti je razredni? Razredni mi je Bojana Manić, takođe želim i njoj da se zahvalim na... E to oni razumeju kad te nema? Da, razumiju. Direktor takođe? Tako je. Da, želim da se zahvalim razredno i na podržavanju na takmičenjima, treninzima. Ona podržava me baš u tome puno. A kaži mi, kad se vratiš ovako sa takmičenja i dođu ovi pehari,
Jel ih nosiš da ih vide u školi ili ne? Pa ne, ne nosim. Ali možda ću poneti posle, nisam sigurna. Šta mi je krivo? Krivo mi je što te pirotska sportska javnost malo zna. Krivo mi je što te mediji malo znaju. Krivo mi je što te u gradu malo znaju. Do sada su deljena brojna sportska priznanja. Jesi ti nekad dobio od grada nešto? Od grada nikad ništa nisam dobio. Nikad ništa nisam dobio, tako. Sam moj sponsor jedini, moj otac i to je to. Da nije oca, ne bi bilo tvojeg takmičenja. Da. Evo ti ruka. Želim ti najpre da budeš zdrav, da budeš dobar, da slušaš porodicu, da se takmičiš, da voliš sport. Sport je jako bitan. Da si dobar čovek, da govoriš istinu uvek, da budeš pošten i da se tamo 2023. ako budem živ, vidimo sa svetskom titulom, ali do tada ćemo se viđati, ja ti to obećao. Ti si zlatni Vuk, ti si predivno dete, Vuče. Srećno. Hvala puno i vama.